Nikakav efekat nisu mogli da postignu koji on bio u stanju. Što znači da je on očigledno. To je sad uloga maga. Mag ne zna tačno šta radi, ali zna stanje u koje dođe, kojim deluje na pacijenta ili na okolinu. A naučnik, on to stanje osvesti, pa napravi recept, pa onda to možda se uči u školi i onda svako može od nas da to uradi. Eto, to je recimo nešto što je bitna razlika između magije i nauke. Zato se ja zalažem za duhovnu nauku. Znači, kada duh uđe u nauku, tog trenutka više nema prepreke u proučavanju Božjeg dela. Ali ovako nauka kakva je postavljena samo na matematičkom jeziku i eksperimentu fizičkom, ona je nemoćna da shvati recimo pojam beskonačnog, da shvati pravu prirodu vremena, pravu prirodu prostora, energije, mase. Sve su to labave definicije i manje više empirijske. Pa znate kako je napravljena prva atomska bomba, kritična masa? Ovako dve kugle uranijuma, čovjek je uzeo šraf cigara, dva i lagano ih približio. Kad ih je previše približio, to je eksplodiralo. Prva atomska bomba u Nevadi, bum. Eto tako, znači primitivno do krajnosti, to će da kaže, moramo mi da dignemo to na jedan viši teorijski nivo, da ipak možemo da pretpostavimo šta se dešava. Slično sa kloniranjem i sa ovim vakcinama, recimo, pa ne može to tako da se radi, to mora da se shvati. I vidi, kloniranje, kaže, uzmemo jednu staru ćeliju, jednu mladu. I sad izvadimo jedro iz jedne ćelije stare, izvadimo jedro iz druge ćelije mlade. Onda jedro iz ove mlade ćelije prebacimo u ovu staru ćeliju i sad počinje naravno da raste biće, ali ne možemo da predvidimo njegove probleme zdravstvene. To je recimo ovca Doli, čuveni primjer. To su malformacije, odjednom se ona nešto razboli, katastrofa, počnu neki procesi koji su nekontrolabilni. Pa zato što nemamo koncepciju vremena, ne samo što biologija ne zna šta je život, nego fizika ne zna šta je vreme, matematika ne zna šta je broj, psihologija ne zna šta je duša. Eto, to je stanje nauke, ja vam kažem. A kad pitate ovi iz CERN-a, dajte nam još 2-3 milijarde i vidjet ćete. Božiju česticu smo pronašli, to je Higgsov bozon, to je završeno. Idemo dalje. Šta se promenilo u fizici pronalaskom Božije čestice? Pa koliko ja znam, ništa. Potpuno goda nikad nije ni pronaćena. Mnogo je veći izum mašina za pranje veša. To je promenilo život, zaista. I to milijardama ljudi. Profesor, evo još ovo posljednje pitanje. Mada ovo za zlo, postoji jedna posebna definicija da je ono što čovjek ima, a nije mu potrebno. To je zlo. Znaš šta, moram, nemojte se ute, slučajno se sećam odlično, učenik pita Rumija, Rumi je bio derviš, on sufi derviš iz Anadolije i to je njegova u stvari priča. Pita učenik Rumija učitelju šta je to greh, greh, on kaže greh je svaki višak, sve što imaš, a nije ti potrebno. On smatra da ja se s time slažem, jer je u stvari greh odvlačiti sebe od suštine života time što imaš 57 kuća i stalno moraš da telefoniraš da li je uplaćena kirija, šta će ti tu život? Tako da recimo cela zapadna materialistička civilizacija u čistom grehu. A što se tiče zla, ja mislim da ne postoji nascentno zlo, ne postoji zlo u čistom stanju. Dobro postoji nascent, dobro postoji u čistom stanju. To je ta beskonačnost koja je u našem fizičkom svetu emanirana i postoji kao večna sadašnjost. Uvek je sadašnje vreme, znači uvek imamo sada izbor u stvari svoje sudbine. Ali gde nam je svest kako da to uradimo. A zlo je relativno, jer to je neka akcija. Čim ja napravim neku akciju, ja sam uradio nešto dobro i nešto zlo. E sad, zavisi kako gleda. Znači, to je zlo ne postoji apsolutno, nego relativno, a dobro postoji apsolutno i zato je dobro uvek iznad zla. I u krajnjoj liniji, kako se dobro bori sa zlom? Pa preko zakona akcije i reakcije. To je, razumeš, kakva god je akcija,
a to mora izazvati izlu stvar, imate reakciju koja tu akciju svodi na nulu u kosmičkim razmerama. Eto, to je na fizičkom planu način na koji dobro neutrališe zlo na nivou fizičkog sveta, akcijom i reakcijom. Jasno. Evo, profesore, pošto idem za Hrvatsku početkom juna, Moje saučešće. Oni nisu narod, to su Srbi koji su poludeli. A dobri su, dobri su. Ali Ja ih volim. Idem da snimim emisiju sa Krešmirom Mišakom a i super. da li postoji pitanje koje bi vi voljeli da ja postavim Krešmiru i ja ću to postaviti. Osnovno, u stvari, ideologija levičarenja, on je u stvari levičar. Znaš što znači levičar? To znači čovek je kovač svoje sreće, ali pošto čovek ne može sve okolnosti da kontroliše, onda, brate, treba da pusti stvari kakve jesu i da se ponaša što konfornije u odnosu na svoje želje. Prema tome, za njega šta je sreća? Sreća je ispunjavanje njegovih želja. I to je to. Pitajte ga to. Da li je sreća za njega ispunjavanje njegovih želja? Šta je sreća za njega? Eto, to je pitanje koje bi ja stvarno bih volao to od njega da čujem. Evo, zapisao sam. I da li veruje u Boga, to obavezno ga pitajte, jer će on reći da je Bog suvišna pretpostavka. Da, eto, može. I još ima i tu akciju o transhumanizmu. Pa ne znam, ja lično sam za ima celu knjigu protiv transhumanizma. Međutim, ja bih rekao da bez transhumanizma mi bi bili u kamenom dobu, još bi imali onu jednokraku polugu koju je kameni čovek zvao Toljaga i kojom je tamo tuko po životinjama. Ja mislim da apsolutno tehnologija koja imitira zakone Božijeg dela u stvari evoluira i ljudsku vrstu i ljudsku svest. Pa da pitajte i o tome zašto je suštinski protiv transhumanizma kad je on pomogao evoluciju ne samo društva, nego i personalnu evoluciju i olakšao život ljudima. Strahovito je nama nauka olakšala život. Da su se pitale religije i monasi, čoveče, ništa, kakav kompjuter, gde bi vi ja sad pričali, vi u Nišu, ja ovde, da su hrišćani pobedili. Pa oni su spalili prvo Aleksandrijsku biblioteku, pa su Hipatiju uhvatili najveću naučnicu astronoma koja je prva pre Keplera znala i eliptične putanje i sunčev sistem i šta znam šta sve.